Nasilje u porodici je globalni problem. Tu nema granica, svuda je isto, u bilo kojem delu sveta. Međutim, vidovi borbe protiv porodičnog nasilja i zakonske odredbe, podizanje svesti građana da se svako nasilje prijavi i da se o tome otvoreno govori, negde daju veće rezultate. Program Prijavi nasilje, saznaj kome da se obratiš, uspešno je sproveden u opštini Raška. Finansiran je od strane Evropske unije, vlade Švajcarske i vlade Srbije. Da čujemo o kakvom programu se radi. Što se samog projekta tiče, mi smo ovde između 18 opština dobitnici zahvalnice jednog priznanja za rad, znači lokalni mehanizam u Raški. Tako da je i to neko zadovoljstvo svim članovima i naravno meni kao predsednici komisije. Ali između ostalog najveći uspeh je promovisanje dva broja telefona. Znači telefon 734067 i telefon 738060 zvonili su 20% i prijavili 20% više nasilja u odnosu na proteklu godinu, što znači da su jednostavno opravdali svoje postojanje. U odnosu na 2015. u 2016. za 10 poziva bio veći broj. Međutim, ovde ja želim da istaknem da nije to samo nasilje nad ženama. Najviše se priča o nasilju nad ženama. Ne bih ja to tako uzela nasilje da govorim samo u tom pravcu. Znači, meni je onako lično kao čoveku jako bitno da spomenemo da postoji to vršnjačko nasilje, gde u stvari kreće se od svog nasilja koje će se kasnije koristiti, odnosno upotrebljavati u porodici i u društvu uopšte. Nadam se da ćemo nekim daljim aktivnim radom kroz naš program koji imamo i u saradnji sa ovim institucijama koje sam spomenula, omogućiti osobama, bilo da su deca, bilo da su muževi, bilo da su supruge, uopšte, znači, o bilo kojoj vrsti nasilja da je reč, da li je to fizičko, psihičko, seksualno nasilje, znači, jednostavno, malo makar u društvu smanjiti tu količinu nasilja. Na temu porodičnog nasilja razgovarali smo i sa građanima Raške i evo šta oni kažu. Pa svakako da porodičnog nasilja ima ga maltene svakodnevno. Bilo koje dnevne novine da otvorite, vidite da se nešto dešava. A mislim da je zadnjih godina medijski prilično dobro propraćeno to. Žena koja se bavi tim, mislim da je odavde iz naših krajeva, pa stanuje već, jel? Ali svakako treba govoriti, bez obzira koliko se govori, treba sve više i više, jer prosto je nedopustivo. Koji su razlozi, ne znam, ali da ga ima, ima ga. Da li mislite da ga ima više nego što je to bilo ranijih godina ili se možda, kako ste rekli, više priča o njemu? Pa znate šta, medijski je svakako više to propraćeno nego što je bilo ranije. Možda se na osnovu toga i stvara utisak da je više nego što je bilo. Verovatno ga je bilo i ranije. Ali se manje govorilo o tome. Da li će ga biti manje, pretpostavljam da hoće. Svakako treba primenjivati, zakoni su dobri što se tiče suzbijanja tog porodičnog nasilja, samo ih treba primenjivati, ništa drugo. Moram još nešto da vas pitam, kada biste negde primetili nasilje, da li biste bili ta osoba koja bi to prijavila? Pa svakako da. Jer prosto mi je neshvatljivo da neko može da vrši nasilje u sopstvenoj porodici, gde trpe deca, žena, mada ima, da se ne lažemo, ima i obrnutih slučajeva, ređe su svakako, ali i oni postoje. Manje se govori o njima zato što su posljedice manje, verovatno je tu više psihičko nasilje, ali to je već za stručnjake tema, nije za nas obične građane. Što mislite o porodičnom nasilju? Koliko je ono rasprostranjeno danas i kako se boriti protiv toga? Ne bi znala da kažem, teško je. Jel mislite da ga ima više danas ili ranije? Boga mi, više danas. Više, ali borimo se. Zbog čega je to tako? Pa valjda je, eto, nemaština. Deca su malo razmažena, nisu navikla da rade. Na roditelje više se oslone i to je to. Recite mi, kada bi znali možda negde za neko nasilje, ne mislim samo od strane muškaraca prema ženama ili obrnuto, da li biste možda prijavili? Pa sad ne znam, što kaže. To je sa dva lica, što kaže. Ako bi rekla, ako u komšilaku strame da ne bi se neko naljutio i zamerio, mada smatram da bi trebalo da se prijavi. Jer ako to učestalo stalno, mislim, slušaš maltretiranja i to, pa ipak je to, što kažu naši stari, da treba da se prijavi. Ali ne znam što da kažem.
Šta mislite danas o porodičnom nasilju? Da li ga ima više nego što je to nekada bilo? Pa iskreno mislim da ga ima više ili možda se nekad nije se prijavljivalo koliko danas, valjda je opet došlo do svesti narodu da treba da se ipak javi, u stvari da se spasu žene na neki način. Kako se boriti protiv toga? Pa protiv toga iskreno prijavom, jer drugčije, ja ne znam, ipak se prijavi, preduzmu se neke mere, sankcije, jer ove službe koje se bave koje se bave time sigurno ne mogu da preuzmu ništa ako ne znaju da se nešto desilo. Da li biste vi bili ta osoba ako biste znali, da li biste prijavili? Ja iskreno bi. Bez obzira da li je nasilje nada mnom, na drugim, kad bi vidio ja nad kućetom, ako se neko iživljava, pa ne stvarno, mislim, to je, niko nema decu za bacanje, a svi su nečija deca, nečiji roditelji, mislim, to je stvarno krajnje, što kažu, neljudski, ja bi prijavila, baš onako da vidim, taman da mi je, ne znam ko baš. U borbi protiv porodičnog nasilja moramo se uključiti svi, a nasilnika obavezno prijaviti dok ne bude kasno. Nasilje u porodici može biti sprečeno. Postoje institucije kojima se može obratiti i koje pružaju podršku osobama koje preživljavaju nasilje.